Dobar dan, dragi gledaoci. Družimo se i ove nedelje u izdanju emisije Naša nedelja. Pričamo na temu televizija nekad i sad. Uživajte u prilogu koje smo pripremili za nas i u muzičkim numerama i odmah potom uvodimo goste. 80. godina prošlog veka u Evropi je postojala jedna velika i lepa zemlja koja se zvala Jugoslavija. U toj zemlji postojale su dve velike televizije, Radio Televizija Srbije i Hrvatska Radio Televizija. Svaka televizija imala je dva programa, nije bilo kablovske, digitalne i internet televizije. Televizije su se između sebe takmičile u kvalitetu programa. Posebno je bilo izazovno praviti novogodišnji program. Taj program se posebno ocenjivao i bio veoma gledan. Znalo se, Beograd je dominantan u humorističkom programu, Zagreb u muzičkom. Beograd je imao Miju i Čkalju, Minimaksa, Dragana i Milenu, Laneta Gutovića. Zagreb je imao Olivera, Terezu, Gabi, Josipu, Arsena, Dubrovačke trubadure. Danas, posle mnogo godina, sve je promenjeno. Da li u medijima postoji mesta za kulturu i nauku, koja je cena učešća u reality programima, koliko smo zadovoljni sa onim što nam se plasira na televizijama, pričamo u okviru današnje emisije Naša nedelja. Sjajni gosti su već u studiju, stoga počinjemo. Dobrodošli. Ladies and gentlemen, Miss Olja Karleusa! My name is MC Janko, baby. Ona zna, da je najbolja to zna, riba najbolja je tu i svi gledaju u nju. Ona zna, nije briga nju za gru, sama plaća svoje piće, baš je briga ko je gru. Ona zna, zna i baš je briga ko si ti, iako nisi bio fair, please pali gubi se, hey! Zoveš me danima, sada te zanimam, nisam ti bila to dok si me imao. Što imaš dosadno je i tuđe slađe je, al tuđa nisam ja, noća sam ničija. U crno vino dobro ide, dečko plavi, noća sam tako luda, noća svi se slabi, slabi, slabi. Luda noć, ludi oko mene svi, a ti gine. Prekasno mili moj, zoveš na ovaj broj, možeš me tražiti, neću se javiti. Što imaš dosadno je i tuđe slađe je, al tuđa nisam ja, noća sam ničija. U crno vino dobro ide, dečko plavi, noća sam tako luda, noća svi se slabi, slabi, slabi. Luda noć, ludi oko mene svi, a ti gine. Ljudi oko mene svi, a ti gineš da me skineš. Luda noć, luda ljubi mi se znaj, neko drugi pa me pusti. Luda noć, ljudi oko mene svi, a ti gineš.
Dragi gledajte, čuli ste da pričamo na temu televizija nekad i sad, a sad imam i zadovoljstvo da predstavim ovo nedeljne goste i krenut ću od dama kao što to i uvek činim. Evo sa moje leve strane, Olja Karleuša. Olja, dobar dan. Dobar dan, Iva, tebi. Dobrodošli i ove sezone. Dobar dan svim gostima i svim tvojim gledaocima. Da, jedna lepa mlada dama sa nama, Tamara Nikolić-Karić. Tamara, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla, prvi put ugustim ovdje u ovoj emisiji. Kako osjećaj imaš danas u studiju? Čula si i na temu koju ćemo pričati danas. Da, hvala, bolje te našla, pa jako je prijetno i radujem se ovoj emisiji. Da, još jedna dama, jedna plavuša sa nama, moja imenjakinja Iva Štrljić. Ima, dobar dan i tebi, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Ja se izvinjam što mi je glas ovako malo specifičan danas, ali došla sam sa polutemperaturom. Da, mi ti se zahvaljujemo zaista na tome, jesi veliki profesionalac, čula sam da si se razbolela, ali hvala ti što si tu danas sa nama i uz naše gledalce. Hvala i vam. Ja ću predstaviti i naše muške predstavnike danas, prvo glumce Nešu Nenadovića. Dobar dan, Nešo. Dobar dan, dobar dan. Jeste se snašli do nas ovdje doći? Da, da, sami smo i u karantinu. Zašto? Znači, meni je deska da ne bi prešlo na nekog drugog. Mislim, ako već mora bolest, nego to neće na nas dvojicu. Mi smo malo stariji, pa nije biti. To su džentlumeni. Jest, jest. Desko, da li se vi slažete sa nama? Dobar dan i vama. Onda smo sa ovim Nešinim predlogom ovdje. Mislim, još ja malo zen tamo vidim. Da, malo pričam lako, ali... Još mi samo to treba u životu, sad se razgovi. Pred početak sezone, onda smo ga ugasili. To baš i ne ide, ali tako? Marko, ni ti, Marko, bolet, dobar dan i tebi, Marko, dobrodošao. Ne bi išlo da se razboliš, jel da? Nije problem ja, nego da ne prenesem bebi. Kako je beba, odmah da te pitam na početku? Dobro je, 7 mjeseci, guramo. Slatke, ali tako, navikli ste se na nove obaveze? Pa i ja, jesam. Jesi i ti, jel da? Ja sam onaj noćni stražar. Sjajno, sjajno. To volim da čujem kada i muškarci dele obaveze oko bebe. Pa to je preslatko. Da, prava stvar. Pričamo danas na televiziju Nekad i sad. Čula sam da ste se uzbudili kada pričamo na ovu temu. Svi ste rekli zašto ja baš da govorim o tome, ali nekako to je aktuelno. I kažu da živimo u vremenu, postmodernom vremenu, pop društvu, ali i reality društvu. I nekako smo svesni da su skandali i senzacije popularni od pameti, pristojnosti i vaspitanja. Ne znam sad koliko se slažete s ovim. Ali ljudi koji se bave rejtingom, makar rejtingom na televiziji, kažu da su ove reality programi neprikosloveni što se tiče gledanosti. Pa bih vas pitala možda da li je to i vaš utisak? Olja, evo ti kao insider, gledamo tebe zato što si učestvovala u jednom... Pa ne znači da sve što je popularno da je i pametno i kvalitetno i aktuelno, jel? Možda aktuelno tog trenutka, ali... Ali ne zadugo. Ja se iskreno nadam da će i vreme ovoga proći. Mi smo živeli i živimo na tako turbulentnom tlu i u takvoj zemlji da je kod nas u jednom trenutku 90. godina su popularni kriminalci, pa onda malo promiskuitetnije žene, pa reality show program i ovakve vrste. Ja nemam ništa protiv realitija koji su kreativni, koji pokazuju nešto drugo ili gde su učesnici ljudi koji bilo šta mogu da kažu ili pokažu. Ali za ovako nešto jednostavno nisam pristalica, ali valjda hleba i igara bilo nekad pa i sad. Jeste. Marko, tvoj utisak kakav je? Ja sam učestvovao u Survivoru i to je opet bi učestvovao. Aha, to je potpuno drugačiji tip realitija nego što... Stavno je opet učestvovao, jer je opet tamo nekako, imaš neke zadatke, stvarno pa borbe, pa gladuješ, pa ono, podvižnički nekako testiraš i sebe, koliko možeš da izdržiš u nekim... ekstremim uslovima. Bili ste u Kostarici, jel tako? Filipini. Na Filipinima. Ako treba komentariš o ovoj reality, baš sam neki dan dao intervju vezano za to. Ne vidim šta jedan normalan čovjek tamo treba da pokaže. Koju vrednosti trebaš da pokažeš tamo da bi to bilo zapaženo. Ti si rekla jednu divnu stvar da se gleda samo rating. To znači gleda se samo rejting i ništa više, kao i tiraž, znači što skandalozni naslov i ako je neistinit, samo se prodaje novine ili na portalima šokantno, samo da koliko klikova je bilo, znači forma bez suštine. Znači oni se raduju nekoj gledanosti, ali se, niko se ne pita o kvalitetu tog programa, nego samo o gledanosti. Ja bih to prokomentarisao da je gledanost tolika jer ljudi gledaju i krste se i ne mogu da veruju šta gledaju. Da. Ako je to istina kao što jeste istina, to znači da ti, znači, bez obzira što imaš toliki rejting, znači ne gleda se, da su neke normalne emisije, kao recimo ova, pa kažeš rejting, znači ti si kvalitetom pobedila konkurenciju koja se isto kvalitetom trudi
da bude gledaniji od tebe, ali nisu uspjeli u tome i onda se raduješ. Ali kada ti neki negativni sadržaj pružaš ovoj publici i ljudi gledaju, isčuđavaju se i onda se ljudi onda koji to i ne vode te reality raduju, mislim da je to amartija, što bi se reklo, i promašaj cilja. Da. Nešo, kakav je tvoj utisak generalno o televiziji i šta se plasira danas apropo ovih realitija? Da li je i vaš utisak da je to najgledanije i neprekosloveno što se tiče gledanosti i popularnosti? Verovatno jeste najgledanije i ja moram priznati da ne gledam i kada počne sezona, ovo je sad već sezona tih realitija, sve manje se družim sa televizijom. Što zbog samog posla, jer ima mnogo posla, a drugo, i kada pogledam, stvarno mi bude žao da se sve svede na to ko je kome, šta iza leđa rekao i, kako da kažem, zaista deluje kao gubljenje vremena. Međutim, moram da razumem, ja verujem da je taj rejting veliki, jer kad maknem malo iz Beograda i kad počnem da pričam sa nekim ljudima, užasno se glupo osjećam u društvu, kad oni kaže, svi šta juče Maca rekla Žiki, a Žika rekao lepo Mići, a ja ne znam. I onda ja sad stojim i glupo se glupo osjećam. Znači, i onda ti kažeš, pa jeste, ali Mića je tu i onda sad nešto krenem da se slažem i tako da ne budu stanem glupo društvo. Ali generalno, ja njih mačice i razumem. Zato što im je to verovatno, ja sad ne znam, iz najbolje namere to pričamo, možda im je to zanimljivije nego sam život ili okruženje što im se dešava. I onda im znači da tamo neko, pa čak i fiktivno, čak i da se oni tamo dogovaraju, da se posvađaju. Da imaju scenariju. I to im znači da malo pobegnu iz svoje neke surove realnosti. Jer čim vi nemate nešto kod kuće, čime ćete se zabaviti, kućni ljubimac, beba, drugari, prijatelji, naravno ćete tražiti nešto gde ćete se zabaviti. A nema bolje, jeftinije i jednostavnije varijante nego upaliti televizor i gledati do ujutro, do pola pet. Naprimjer, ja sam jutro, spremajući se za ovu emisiju, jedan od realitija stavio u pola, pa ne, imam ono vraćanje, to je božanstveno. Ne, najbolje je pregled dana, ono ukratko da vidim sad se desilo. E, ne, to, dobro, to ga što sam. Ali sam jutro stavio da vidim samo jer me zanima kad ljudi spavaju, znači najiskrenije. I kliknuo sam i sad to je bilo nešto tipa 3.15, pola 4. Oni su ljudi ustanu, odjednom svanjaju neko sunce, oni piju kafu, pritom nisu spavali, rekao, ja bi umro, znači da nisam uopšte... Nisi materijal za... Da, ja bi vrlo tamo zaspao u 9.10. I prespavao bi sve one tuče i svađe i ko je kome otac i ko je kome tu šta napravio. Da, vrlo zanimljivo. Iva, ti radiš, iako si glumica, radiš na televiziji i generalno sigurno imaš drugačiju sliku možda od gledalce, šta se to prezentuje na malim ekranima, s obzirom i da sama spremaš sadržaj emisije. Ali kakav je tvoj utisak? Šta se najviše gleda? Pa ja konkretno radim na televiziji koja zaista ima jedan jako kulturan program i kod nas onako je sve... Televizija se inače bavi tim ženskim formatima i negdje je najviše usmjerena ka toj ciljnoj grupi, ali kada govorimo o realitima moram da kažem da stvarno, mislim, ajde sad tako da se izrazim, ne foliram se, nego zaista to ne pratim, ne privlači me takav tip programa i nikada mi nije bilo interesantno to da gledam, mada opet ne mogu da osudim nikoga ko uđe u reality, ko se time bavi, ko možda u tom trenutku nema drugu mogućnost da zaradi novac nego eto, ukazala mu se tako neka. Nikada nisam volila da osuđujem ljude ni za šta, pa tako ni za to. Nekako, jedino što eto, ne razumem, kada neko uđe pa kaže ušao je zbog nekog iskustva, ja ne znam kog iskustva, kako to iskustvo ti tamo može... Iz realiti, ne znam kako ti to iskustvo može da stekneš. Ali kada govorimo generalno o takvoj vrsti programa, ono što mogu da kažem da sam negde malo ispratila, to je Survivor, sad me Marko podsjetio, ali nikada ga ne bi stavila u istu kategoriju sa ostalim realitima i mislim da je jako dobar kada čovjek želi da smrša. E onda umjesto da odete kod nutricioniste, vi na primjer odete u Survivor i vratite se vidjeti. Evo što samo tamo i... Evo reći to ovdje odmah. Ja sam probao onog crvanja. Desko, kakav je vaš utisak? Da li su zaista reality neprekosloveni? Možda osim kad igra, na primjer, naša reprezentacija ili Đoković. Ili kad su srećni ljudi na televiziji. E, i kad su srećni ljudi, bez obzira koja je repriza, jel da? Jednom je rejting dnevnika propao pored njih. Međutim, ja sam najkompetentniji ovdje pričam o temi televizija nekad i sad. Ja sam odrastao na Čkaljinama i ta televizija je bila po 2 sata dnevno i razlika između te televizije i ove danas je evidentna. Ali
Drugo mi je fenomenološki interesantno. Moja je žena radila u Zavodu za zapošljavanje, tad se tako zvala Nacionalna služba za zapošljavanje. I mislim da je sad vreme da se uvede nova nomenklatura zanimanja i da se ubaci reality igrač. To je stvarno interesantno. Evo već nekoliko sezona ili nekoliko, ili boga mi cela decenija. Ima decenija, od kada je prvi emitovan. Imamo ljude koji su zaposleni tako i kršteni na taj način da kad pitaš šta je on, on je po zanimanju reality igrač. To je meni fenomenološki zanimljivo, a čovjek živi u realitiju po dve godine, po godinu dana ili u razmaku od nekoliko mjeseci, ponovo u sljedeći, pa u sljedeći realiti. Nisam normalno ljubitelj realitija i nisam ni za to da sad krenemo i osuđujemo taj format. Mm-hmm. On se našao tu zato što ga neko gleda, ne zato što neko gura sad neku klasičnu muziku ili gura neke opere, pa to neće narod da gleda. Ovo je evidentno, samo je pitanje da li sve što se gleda dobro. Ja kažem, nisam to. Ali mi je fenomenološki toliko zanimljivo da čovjek nastavi svoj radni vek, provede, boga mi, celu deceniju po raznim programima. I to mi je zanimljivo. Mada bi bilo interesantnije da u tim svakom novom realitiju budu novi ljudi, da uopšte nema starih, vidim taj sukob između... Neće da se prijave, gospodine. Neće ljudi vidjeti o čemu se radi, neće da uče. Ali dobro, ipak većina, moraš priznati, tvoj kolega se prijavila. Dozvolit će samo i našoj najmlađoj učesnici ovdje da da svoj sud o tome koliko su reality popularni i da li je tvoj utisak da se danas najviše gledaju. Pa oni su jako popularni na našu veliku žalost, ali ja smatram da je to od pamtiveka bilo. Ljudi su uvek hteli da vide šta se dešava u tuđem dvorištu i onda komšije crkne krava, kako kažu. I sad im je to dato, da li tako? Tako da mislim da je to u ljudskoj prirodi prosto i to je nešto, ne mislim da je to kulturološki problem naše zemlje, mislim da je to prosto sve iz sveta, jer je to nama došlo sa zapada, ali tako, počeći od Kim Kardashian koja to radi, yes. Mislim, i gomila i reality show koji postoje tamo. Mislim, mi samo kaskamo za njima, jel tako? Preuzeli smo model. Preuzeli smo i mislim da 90% ljudi koji to uopšte prati su penzioneri, ljudi koji nemaju šta da rade i koji sede kući i prosto se zanimaju, eto, da se ne bi zanimali svojom komšinicom, oni će da pogledaju, eto, pa... Neku poznatu ličnost, jel da? Da, da. A tvoje generacije koliko prati, evo? Pa, evo, prijatelji, moji prijatelji, lično, oni sa kojima se ja družim, ne prati niko. Prate noći, verovatno. Evo, lepo je Neša rekao da izostaje u društvu. Da, da. Reče Nesanica. Da, da, da. S tim što ja stvarno nikada, evo, nikada ne, na našim kafama, ručkovima ne diskutujemo o tome. Kloba jednom spomenuti. E, ali sljedeće pitanje sada, sigurno imate nekog koga poznajete u vašem okruženju koji je ušao u neki reality. Pa to koga poznaješ privatno i ono što vidiš možda na televiziji, da li ima tu razlike, šta uradi tog čoveka? Je, pa joj, ja sam, kad je moja baka pratila, kad je počela Farma, ja sam onda to gledala jer je moj prijatelj jedan ovaj ušao. I pa ja mislim da oni namjerno tamo prave budale od sebe da bi ostali što duže i da bi zaradili što više para. Mislim, nije mi logično, ništa drugo mi nije logično. Prosto kao da neko namjerno tamo izigrava budalu da bude zanimljiv, da bi neko glasao za njega. Jer prosto ne ide mi u glavu da postoje takvi ljudi. Da. Mislim, to je onda poražavajuće za ljudski rod. Imam još jedno objašnjenje, vrlo je jednostavno zašto neki ljudi to gledaju pomno i stalno. Moj kum je u Nišu, udovac je čovjek. Ja kažem, kume, šta gledaš, gledaš utak? Ne, bre, gledam, ne, Parove. Pa kako možeš? Kako ti objasnim? Oni mi prave društvo. Pazi, vrlo zanimljivo. Ja sam sam kući. Ako pustim bilo koji drugi format, to je film, to je nešto, ne mogu, ne možemo da... Neće pričaju sa mnom. Neće. Ovako možda se svađa sa televizorom. On se svađa sa njima. I sam je čovjek kuće, mogu da kažem da ima toliko mnogo takvih ljudi koji to gledaju, maltene, i oni su u realitiju. I oni saučestvuju sa njim. Mi smo takvu reklamu sa mnom. Kad počne dnevi, dobroveča, kada je dobroveča. To je to. Ne mogu da gledam film, kaže, to mi dosadno, pa onda odem da prekinem, da odem do WC-a, vratim se, ne znam šta je. Ovdje sam stalno sa njima. I mrzim ovoga, a ovoga volim. I druga stvar, znate li da smo mi sebi već stvorili neku vrstu privatnog realitija u našem životu, bar ja jesam u svom životu. Ja imam dve ćerke koje su na dva kraja grada. Beograd je veliki grad, pa ne moram stalno da se srećemo zdravo tata, deda i ostalo šta je. Oni su uključili, ja sam naredio da svi uključimo Skype u isto vreme i Skype je 24 sata uključen. I povremeno ja kad pogledam na ekranu, prođemo i uvijek, zdravo deda.
To je reality koji niko do sad nije verovatno shvatio kao reality, nego jednostavno sam sad ja shvatio da ja imam reality, ja imam tri kamere, 24 sata uključeni, ja tačno znam. Normalno nisu u nekim intimnim prostorijama tamo, nego su tamo gde su dnevne sobe. Gde prođu i kažu zdravo, šta ima novo, ili mi kaže nešto čerka ili unuk kaže ovo. Bio sam danas na času i tako dalje. I to je već neka vrsta realitija. Verovatno smo mi to prevozili od toga što se... To je ovo novo postmoderno društvo. Već oficijalno. Hvala vam na odgovoru na ovo pitanje. A, dragi gledalci, kamera naša televizija je bila na reviji Verice Rakočević i pogledajte šta smo zabeležili. Uživate u pesmi Marka Bulata. Levo od mene tuga je, desno od mene ponor je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Levo od mene tuga je, desno od mene ponor je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Za sto, za sto, 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno.
za sto, za sto osamdeset stepeni. Okrećem se i kažem sebi kreni, od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Mene bol je sve, desno od mene pustoš je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Levo od mene bol je sve, desno od mene pustoš je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Za sto, za sto osamdeset stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni, od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Za sto, za sto osamdeset stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni, od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Za sto, za sto osamdeset stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni, od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Za sto, za sto osamdeset stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni, od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Nastavljamo sa pričom. Samo za početak moram pitati goste za utiske sa Vericine revije, makar ovo što ste imali prilike da vidite ovih par minuta. Da li vam se dopada? Meni je bilo zaista super. Ne znam se da li da se čovjek da li više da gleda modele ili ovaj manekene, to jest manekenke, da. Da, izuzetne revije. Ali Verica je tu divna, stvarno odradila ovo fenomenalno. Sjajno, da. Nastavljamo našu priču, Dari, moramo pomenuti kulturu. Kažu često da čujemo često da od kulturu u Srbiji se ne može živjeti. Ne znam koliko se slažete, a od muzike verovatno može i manekenstva, kako god. Koju ste cenu vi platili izborom da ne budete deo srpskog reality programa? I da li je tačno ona narodna što smo već pomenuli, parola hleba i igara? Pa ja bih krenula od glumaca. Od glumaca. A Nešo, koja je, na kojim lestvicama je srpska kultura danas? Pa ona se bori, realno. Mm-hmm. Bori se. Iskreno, ne mogu sad da kažem da smo mi uvek nekad bili super, a danas uvek je to bila neka borba i mm-hmm. sa i sa novcem i sa uslovima pre svega i sa brojem pozorišta i sa brojem mesta. Jedino što je sada komplikovanije je zato što mnogo glumaca svake godine izlazi mladih, a nema toliko mesta. Evo u vreme Deska i mene to je ipak bila malo šira zemlja i bilo je više mogućnosti, više snimanja, više druženja, više putovanja i na kraju krajeva veće tržište. Sada se to svelo na Srbiju, a pritom su se povećao se broj akademije, a mnogo glumaca kad pričamo o glumcima, ali to je inače slučaj i sa svim ostalim ljudima iz te branše, tako da nije jednostavno, nije lako. Imate dve opcije, jedna je da sedite da po ceo dan gledate u telefon, da li bi se neko setio da vas nazove, što je onako komplikovano, ili da uzmete stvar u svoje ruke pa da oformite neku trupu, da radite neku predstavu ili da radite na neki drugi posao. Ja sam sticajem okolnosti jedno vreme radio kao voditelj, a mislio sam da to nikad neću znati. Ali u jednom trenutku presušilo je neko snimanje, ne znam ni šta, otvorila se neka varijanta sa nekim trećim kanalom u svoje vreme, kasnije na nekim drugim televizijama i probao sam i jedan dobar period svog života sam radio i kao voditelj i odvodio gomilu nekih emisija. Pa se opet vratio u pozorište i tako sam praktično plivao sa svojom karijerom. Malo ovo, malo ono, kad očelaviš odeš na neki drugi medij koji možda izdrži. I tako. Ali u svakom slučaju, snalazi se čovjek, zaista se snalazi i mislim da se svi tako snalazimo, jer
najgore je zaista da sedneš kod kuće, da se zatvoriš, padneš u neku depresiju i kažeš mene niko ne traži, nema posla, jer onda stvarno neće moći ništa da se uradi. Znači... A vremena su se nekako promenili, sad ti reality je ko više nije stalno na naslovnim stranama, nekako ljudi ga zaborave. Pa bi vas pitali koju ste cenu vi platili time što niste izabrali da budete uvek na naslovnim stranama i na, da budete etiketirani iskreno, na taj način? Iskreno, meni je to divno i ja sam imao tu sreću da sam ja bio. Znači, prošao sam celu tu fazu kada sam dobio mnogo pisama, kada su mi ljudi sretali na ulici u vreme kad sam bio klinac. I prošao sam sve to i znam kako to izgleda i nemam neku želju da se... Divno je kada te neko prepozna u mesari pa ti navini kaže ne, to parče, ja ću komšija. Ili kad si u sudu pa ti oni kažu to ćemo, završimo, ne treba vam to. To je sve divno. Ali imaš i onih delova kada to i nije tako divno, kada te nešto pitaju cima iza koje kakve gluposti, onda mora se određuješ prema nečemu. Onda ta pitanja oko tih reality i oko toga da li dolaziš. Ja sam i dobio jednu takvu ponudu da uđem sa suprugom u neki reality, da ne kažem koji, pa sam se šokirao, kao ne, ne, hvala vam, nemam kad i to, počeo sam se branim, odgovarao sam ko za dvojku. Tako da, ali generalno ne vredi, dobro ti je kad možeš da vodiš svoju karijeru, kada možeš da kažeš ok, čim mi kažu na ulici, jao je se razboleo, nema te na televiziji, znači da nešto moraš da pojačaš, onda dođeš tako, gostuješ dva, tri puta, kažeš neku predstavu ili uđeš u nešto i onda to bude ok, kao živ je, živ je, radi, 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 samo nije preterano živ, to jest nije na naslovnim stranama. Ja lično sam prošao celu tu fazu i ne treba mi ponovo, a pogotovo mi ne treba zarad, mislim, uz neke skandale ili bilo šta. Tako da sam ja ljudima generalno dosadan što se toga tiče, ono, žena, deca. Niste, veruj mi. I krijem se i moram da priznam, to se lako rešava kad te pozovu neku premijeru ili nešto, onda nešto izmisliš da ne možeš zbog nečega i tako. I onda ne izađeš i onda te ne gledaju kako si se obukao, da li te neko iskomentariše i to sve. Da, da, o tim modni žiri koji su kritični. Da, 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 to je. Tako da kad izbjegavaš, onda je okej. Da. Iva, koju si ti cenu platila izborom da ne budeš deo srpskog reality show programa? Pa, mene su zvali nekoliko puta u te programe i ja sam svaki put to odbijala i mislim nikad nisam otišla. Da li misliš da si nešto izgubila? Ne, mislim da sam nešto izgubila. To jednostavno nije moj izbor, to nije moja šolja čaja i to nije način na koji ja razmišljam. Što opet kažem, svako ima prava da vodi svoju karijeru i svoj život na svoj način. I ne osuđujem ljude koji to rade, ali ja ne bih to radila zato što se ja u tome ne bi osjećala dobro. A u koju sam cenu platila, pa mislim, ono što mislim da je moja prednost jeste to što sam, ja sam slobodan umetnik i to nije baš pozicija koja je jako simpatična i to nije pozicija koja je lagana. Neko ko nije slobodan umetnik, ko je stalno zaposlen u pozorištu i ko ima sigurnu platu u tom pozorištu, ja verujem da spava mnogo mirnije od mene koja sve to nemam. Ali to ne znači da ja moram da radim stvari iza kojih ne stojim da bi zarađivala. Ja ću uraditi sve ono iza čega stojim i što je negde u skladu sa mnom. Pa sam ja tako u onim fazama kada, na primjer, vidim da... Naš posao je takav, vi morate da čekate da se neko vas seti. To što kaže Neša. Ja stvarno ne mogu da sedim, da gledam u telefon i čekam da se mene seti neki reditelj. Ja moram da napravim nešto da bi se on mene setio. Pa sam ja tako napisala tri knjige. Neko drugi bi možda izabrao neki drugačiji put, ali ja mislim da je moj put krajnje čestit. I mislim, stojim čvrsto iza njega. U fazama kada nije bilo onoliko uloga koliko sam ih ja očekivala, ja sam napisala jednu knjigu, pa se onda dogodi uloga. Pa sam napisala drugu knjigu, pa se dogodi uloga. Pa sam napisala treću knjigu, pa se dogodi uloga. I nekako... Kako napisam četvrtu knjigu, nema uloga? Nije. Igram sad u jednoj i radim na televiziji i pripremam novu seriju. Igram u seriji Radoša Bajića i Dejana Zečevića. I Rade Vukotić me zvao da igram u jednoj predstavi, tako da ima svašta novo kod mene. Ali opet kažem, nekako posebno za mladog čoveka koji je završio akademiju, ja to uvijek volim da kažem, treba naglasiti ljudima i tada na fakultetu da čovek treba da radi na svim svojim talentima, da on mora da brusi svoje talente, da nije sramota da ti pored svog posla koji je gluma radiš još nešto. A u našem društvu postoji... Meni se to događalo. Meni se zameralo što sam ja napisala knjigu. Jao, šta sad ona piše knjige ili šta sad ona vodi emisiju? Ja radim nešto loše, ne radim. Nisam radila ništa što mi nije išlo.
knjige su postali bestselleri, emisija je gledana, ljudi vole to da vide, mislim da dobro radim taj posao, to je nešto što mene jednako raduje kao što me raduje gluma i ovaj, ne vidim šta sam ja to loše uradila. Svakako, trodimenzionalnosti, ličnost, tako da ali mi što ja sam takav čovjek, ja mislim da je samo prednost imati više talenata, to nije mana, a ume da se dogodi da vam neko spočita to što ste uradili nešto drugo, zato što, eto, vole ljude da ukalope u samo jednu stvar, a najgora stvar za umetnika je staviti im u granice. Mislim, nema te umetnosti koja trpi granice. Lepo, lepo ime si ja ovo rekla i sigurno inspirativno za sve ove buduće studente ovako da pronađu nove talente u sebi. A Desko, što mislite da ste vi propustili time što niste postali deo reality sveta? Ima li nešto zašto čim žalite? To kaže Neša, malo pre on je imao to. Ja sticam okolnosti, nema pa imam. Malo pa imam. Pa dobro, popularnost u talasima. Neverovatno je postati neko da te ljudi pamte. A morate pamte po nečem. Ja ne znam da se od vas neko seća nekog imena iz drugog reality, a ne od prvog, drugog, trećeg. Ma čak ni pobednika, da. Neko koji je, mora nešto da bude po čemu te pamte. Ne možete pamte po učestvovanju u realityu, jesi ti u realityu jedan od mnogih, pa eto, tog trenutka si poznat. To biti poznat je cilj verovatno svakome, ali ne baš svakome. Nama je cilj da poznati budemo po nečemu što smo dobro radili. Malo pre to ispričaše kolege. A što se realitija tiče i učešća, ja se setim onog banalnog, bezobraznog vica, ali neću ga bezobrazno ispričati, a to je da je ona u svakom slučaju prostitutka samo u pitanju cena, je li tako? Je li bi ti za 100.000 marš, je li bi ti za 200.000 more marš, a 200 miliona pa da vidimo. Znači sve su prostitutke ili svi su homoseksualci, samo u pitanju cena. Cena, je li? Tako je kod mene slučaj. Evo ima kod vas. Te cene su meni nezamislive, čuo sam ih. Ne mogu da verujem da bi neko moje generacije, ima ih, mog radnog iskustva, dao sebi zapravo da ode da bude poznat po tome što je u realitu, a ne poznat po tome što je odigrao toliko, otpevao toliko ili šta već uradio i po tome ostao poznat i kasnije kad umre. Normalno, ko će se sećati ovih ljudi. Ali je cena u pitanju ovde. Uzeli ste mi sledeće pitanje, postavit ću to posle i svim gledalcima, samo da završim. Verovatno je cena i veliki razlog mnogih ljudi koji neće da eventualno se toliko muče ili pomuče, ali bi, ako bi cena, znači svi smo, svi imamo cenu, samo je cena u pitanju. Tamara, tvoje mišljenje, da li si možda izgubila nešto time što nisi do sada bila u nekom reality programu ili da li si bila pozvana za neki sad? Ne, nikada nisam bila pozvana, niti želim, niti me to zanima uopšte u životu. Misliš da ne bi ništa izgubila time ako bi... Apsolutno ne bih ništa. Izgubila bih kad bih ušla. Mislim da ne bih dobila apsolutno ništa, samo bih se spustila neke niske grane što apsolutno ne želim nikada. Evo, ja sad mi je skroz svoj stavim da si to i prenala na gledalce. Evo i Olje i Marko da odgovore. Može prvo od muzike da se živi, pošto smo malo pričali o glumi. Može, od svega može da se živi. Tako je. Od svega može da se živi. Šibicarenje. I od prva ide. Od svega. Što? Pa ja sam isto pozvan u sve moguće reality, sam isto pozvan. Tako da ti pitanje onda ne stoji da li mislim da sam nešto izgubio. Da mislim da bi nešto izgubio, ja bi ušao. Da bi mislio da ću tamo nešto da dobijem, pošto mislim suprotno. Nije padalo na pamet. Pa ti se odričeš da ne budeš sa porodicom, odričeš se slobode, odričeš se da ne radiš posao koji voliš. Svega toga. E to ne mogu da plate, gospodine, nema te cene. Nema šanse. Da, a Olja, isto pitanje je za tebe, od muzike može da se živi ko radi, jel' da? Naravno da može, ali ne da nisam sigurna, nego sam sigurna u to da kada si postavila pitanje i kažeš niste na naslovnim stranama, ti ljudi koji su u reality show programu, oni jesu medijski zastupljeni, ali mi koji radimo na terenu... Ali dok traje reality. I da, koji radimo i koji smo na terenu, znamo da tih ljudi u poslu nema. Kao verovatno što glumci znaju da ti glumaca ima, ali možda vrlo, vrlo slabo. Tako da je to onako jedan put, ne za pukovnika, nego za pokojnika. Svi su oni rapidnom brzinom pali dole, mislim da je to samo trenutak slave od koje oni ništa nisu vidjeli osim toga što će ih prepoznati neko na ulici. Eto, naša koleginica Žiža Svanović je ostavila toliko poslova sada da ja ne znam koliko gubi, ja nešto. Prosto gubi ona se. Evo, već Desko, kad ste rekli o ceni, ali imaš Olja neku cenu u svojoj glavi za koju bi pristala da učiš? Koju god ti žališ, reality ili ne? Pazi ovako, Iva, ja sam
to traje određeno vrijeme, mjesec ili dva dana, je li tako? Pa ne, ovo sada se ne zna više koliko traje. Ovo uđeš i nikad ne izađeš. Ja sam pre 10 godina učestvovala u jednom realitiju koji je bio prvi realiti sa javnim kao ličnostima i to je bio Veliki brat i to je bilo nešto potpuno drugačije. Slažem se, da. Potpuno, potpuno drugačije. Koncept drugačiji, zadaci drugačiji. To jeste u stvari početak svega ovoga, ali nije bilo ni u jednom trenutku ovako niskih igara i bilo čega drugog. I Šerenoliko je vrlo bilo društvo unutra. Tako da je to bilo nešto drugo. Tada je isto postojala cena, ali ja sam tada ušla zato što je meni bilo potrebno da svi imamo predrasude u ljudima. Uvijek postoje predrasude o manekinkama, o pevačicama, uvijek postoje neke predrasude. A to je bio savršen trenutak da ti neke predrasude rušiš. Da li svojim stavom, ponašanjem, bilo čime. Tako da je meni to tada donalo dosta toga dobrog. A sada trenutno, kako Marko, tako su svi mi prošli, pošto ljudi sa tih televizija prosto nemaju više mesa, to jest nemaju više koga da pozivaju, pretpostavljam, svako ko i ovdje ima neko normalno razmišljanje neće ući. Tako da svi smo mi bili u nekom momentu pozvani, svi smo mi odustali od toga. I vrlo važno samo da kažem, ali ovdje sam više pričao o realitima nego televiziji, nekad i sad. Hoću da kažem da je recimo, koncept može da bude i dobar, ali recimo da uđu glumci ili javne ličnosti, to svi na jednom nivou. Ali ovdje uđe javna ličnost i uđu neke koji su se dopisivale s nekim, neki ljudi totalno nepoznati, ti sad tu dišeš vazduh s nekim ljudima i ulaziš u raspravu s nekim ljudima za koje uopšte ni ne znaš ko su, ni zašto pričaš sa njima. I samo neko koja je javna ličnost na taj način sebe degradira, kao što je Tamara tako rekla, a ti da sa glumcima, akademskim građanima, tu si unutra pa se polemišu nekim ozbiljnim stvarima, pa ne znam. Misliš da bi to ljudi gledali? Ne zanima me da li bi gledali, ali to je realno kako bi bili obučeni, možda bi gledali. Da, pričamo o nekim filozofskim temama, ali bitno, styling je bitno. Da, da. Stav grčki filozof. Ovo je doba, da. Delimično si odgovorio na pitanje da ti nemaš cenu za ulazak u ovaj realno. Ne. Sve stvari nema. Znači, ti ako upravo ako izgovoriš cenu ili ovisno, znači da postoji cena za koju bi ušao. Samo je pitanje. Mada 10 miliona dolara, a? 10 miliona, na? Tamara, listu i tebi, šestu cifra, da? Ja sam malo pre rekla, mislim, meni je to degradiranje na svim nivoima i bez obzira što bih ja vjerovatno imala 10 miliona ili koliko god u džepu. Pa dobro bi ti došlo 10 miliona, da. Pa dobro, dobro bi došlo. Ali... Potrošila bi lako, jel? Da, vrlo lako. Ali onda ne bih imala poštovanja samo prema sebi. Ne bi ti bila ti. Da, zato što... Ne bi mogla se pogledaš ogledalo od onolikih miliona. Znači ti gledaš ogledalo i ne vidiš sebi i kažeš Bože što se gadim sam. Ma zaključaj, da je slabo to plaćeno, ljudi. Slabo plaćeno. Dobro, Desko, rekli ste 10 miliona i ima cena, je li to stoji ili ne? Stvarno, ja sam rekla svoj stav o tome, stvarno. Ne, se lažem. 10 miliona je 10 miliona. Nešo, onda recite vi. Da, meni bi vjerojatno platili da izađem, pošto kad bi im jednom zahrkao, shvatili bi da ne mogu niko ne može da spava i onda bi im rekli, evo ti samo idem. I ti kako dišaš, kao nemaš. Problem je, ako hoću da se malo nadovežem na Marka od malo pre, problem je kada bi ušli poznate ličnosti kao, na primjer, glumci koji vode računa o svojim karijerama. I ne bi mi bili dobri tamo takmičari, zato što ja kada bih ušao, ja bi svaki svoj pokret morao da proanaliziram 4 puta, jer znam da ću izaći iz tog realiti i da ću se s nekim ljudima kasnije vidjeti. I onda samo taj proračun, da vodim računa, da kako pričam, šta radim i to sve, to već verovatno ne bi bilo nikome zanimljivo. Mnogo je lakše ljudima koji nisu, koji nemaju karijeru pre i posle reality, jer on ga što će. Ali možda li bi mogao da izdržiš? Jer on zna da će oni stip da stave mi pat ga, vidi što je ono neši rekao. Da. Ti gledaš, brate, što da radim? Ti vodiš računa o svakoj reči, jer će reći, vidi ga, našu decu vaspitala, vidi ga kako psuje nešto. I onda sve bi morao nešto da, kako izgledam bi malo, moram da nabacim pločice. Sva što to mi je koštalo, mi to moram. Veliko je ulaganje. Da, 6 mjeseci morao se spremiti. E, hvala vam, baš ste nas nasmijeli, nadam se i naše gledalce, pored malih ekrana. Ja sad trajim kratku pauzu i smo pripremili novu rubriku za vas, Savez stručnjaka. Pogledajte. Super.
U segmentu emisije Savet stručnjaka ugostili smo psihologa i porodičnog psihoterapeuta Radmila Vulić-Bojović sa nama. Dobar dan. Radmila, dobrodošli. Hvala vam. Pričat ćemo danas sa vama na temu današnje emisije. Vi ćete ovako iz vašeg stručnog ugla odgovoriti na pitanja. Pričamo o televiziji Nekad i sada. I pre svega smo se skoncentrisali nekako na one najpopularnije segmente televizije, to jeste reality program. Ali za početak mi recite, koliko pratite televiziju i šta najčešće odabirate na njoj? Ne pratim previše, ja prosto dosta radim, tokom dana sam puno zauzeta i ja zapravo pogledam po neke vesti u toku dana, onda kad stignem, češće pročitam onako na telefonu ili sa interneta, ali televiziju, uglavnom pratim neke emisije koje su mi interesantne, ima neki kviz koji ja volim da gledam, koji onako malo me podsjeti na neko drugačije vreme televizije. Trudim se da ne gledam ove pričaonice, ili ove neke programe koji se bave aktuelnim i političkim temama, gdje ljudi onako pričaju u glas i trude se da naglasaju jedno i drugo, pošto ne vidim baš iz toga čovjek puno može informacija da dobije. Tako da nisam neki ozbiljan konzument televizijskog programa, ali onoliko koliko mi je potrebno uspevam da ispratim. Kada pogledate unazad, šta biste rekli? Kakva je nekad bila televizija, kakva je danas, a kakva je budućnost? Teško je reći. Ja mislim da nekada je mnogo više bilo informacija, mnogo je više bilo nekih sadržaja koji su bili informativno-edukativnog tipa. Dok je danas, čini mi se da je ta neka zabava koja nije nikako loša stvar po sebi, preuzela primat i nekako ljudi kao da im je gledanje televizije i uopšte televizijski program postalo zamena za neke druge sadržaje i često susrete i kontakte koji bi mogli da budu vrlo zanimljivi i podsticajni. Tako da ljudi umjesto da se druže često gledaju televiziju. Čini mi se da tako to izgleda danas. A budućnost televizije, pa ne znam, prosto verujem da će biti više mogućnosti da čovek prema svojoj nekoj meri kreira TV sadržaj koji bi želeo da gleda. Verujem da ide sve u tom nekom pravcu, da umjesto jasno definisanog programa vi imate ponudu iz koje možete da odaberete ono što vam. Pa to i ne zvuči tako loše. Svako onda za sebe će naći po nešto. Nekako dominiraju reality programi, ako ste primetili. Na svim televizijama imamo učesnika koji ulaze iz jednog u drugi, u treći i kažu da postoji taj sindrom reality programa za te ljude koji su učestvovali, da prosto ne znaju koja je njihova ličnost, koja je on u realitiju, koja je bio pre toga, da li danas treba da glumi isto kao na televiziji ili da se vrati onome svojim korenima, ono što kažu. Da li ste se možda susretali sa ljudima koji su imali takva iskustva i kako je vaše mišljenje? Nisam se srela ni sa kim koji je ikada bio u bilo kom reality programu, prosto nekako, ne znam, nisu nam se ukrstili putevi, ali mislim da se i sama ta reality televizija nekako promenila. Ja se sećam početaka kad je bio prvi veliki brat, čini mi se, na našoj televiziji, mislim, u Srbiji. To je bio jedan zanimljiv program, interesantno postavljen, psihološki utemeljen. Čini mi se da je selekcija kandidata bila kudikamo bolja, kao da je neko ko se bavi tim poslom znao šta radi i odabrao karaktere koji mogu da budu i inspirativni i u isto vreme podsticajni za neke različite interakcije. Čini mi se da je to bio, iako po formi slično onome što gledamo danas, po sadržaju je to bio kudikamo kvalitetniji program. Ono što mi se čini da se danas dešava, to je jedna inflacija tih TV sadržaja koji nisam sigurna šta im je glavna svrha. Čini mi se kao da u najvećoj mogućoj meri podilaze onako nekako najnižim porivima ljudskim. Jako mnogo toga je bazirano na konfliktu, na tome da se izazove, inicira i podstakne konflikt među ljudima, jer je iz nekog razloga to postalo jako zabavno. Ne mislim da je selekcija ljudi koji će ulaziti u te programe takva da podstiče kvalitet interakcije, već naprotiv ide u suprotnom pravcu. I čini mi se nekako da ljudi koji ulaze su sve više nekako onako, da kažem, u psihološkom smislu upadljivi i taj neki njihov protagonizam, je li ta potreba da budu pod svetlima reflektora je mnogo
kako kažem, nije u direktnoj povezanosti, odnosno obrnuto je proporcionalno sa njihovom koliko su oni zanimljivi i interesanti kao ličnosti. Da. A sa druge strane, svi govore da ne gledaju reality programe, a kad pogledamo rejtinge i televizije i vlasnici televizije govore da je to najgledaniji program, odnosno ništa ne može da se meri time osim možda kad igra reprezentacija ili Đoković. Svi se svađaju i prepričavaju ko je šta radio sinoć i to je glavna priča među ljudima. Zbog čega su toliko popularni i zbog čega većina nacije se odlučuje baš upravo za te programe? Verovatno je složen odgovor na to pitanje. Mislim, to je slojevit program. Svako u tom programu vidi ono što želi da vidi. Znate, ja mislim da kada gledate ljude generalno i kada posmatrate kao psiholog, prosto to mogu da nekako primetim, kada posmatrate ljude, vi ćete videti ili nećete videti neke njihove karakteristike, neke njihove posebnosti, upadljivosti ili nešto po čemu se razlikuje od drugih, u zavisnosti od toga koliko ste pažljivi i koliko ste veš posmatrač. Ja sam po prirodi svoga posla često idem u neke terenske posete i ulazim u kuće raznih ljudi. Ja sam doživjela da ljudi imaju dva televizora u dnevnoj sobi, na jednom je jedan, na drugom je drugi reality program. Izgleda kao da ljudi u izvesnom smislu ne žele nešto da propuste, kao da imaju utisak kako toga dana ne pogledaju nešto, da će Bog zna šta propustiti. Izgleda kao da je to postala u nedostatku neke druge i kvalitetnije zabave, da je to postao najbolji način kako bi ljudi mogli da provedu svoje vreme. Kao što rekoh na početku našeg razgovora, ja stvarno mislim da je u današnje vreme to gledanje ili prisustvovanje upaljenom televizoru je li ispred sebe postalo zamena za autentičan, stvarni, neposredni međuljudski kontakt i mislim da to i nije najbolji trend. Šta preporučujete roditeljima? Da li da gase takve programe, gde da vode decu, kako da ih bolje usmerimo i na koju stranu, evo, za kraj razgovora? Da, ja nekako nikako ne bih preporučila da te programe ovako kako su sada koncipirani gledaju deca. Čak i ne onako da bude uključeno. Čak ni tako. Zato što i taj periferni ili marginalni, kako da kažem, vid i uopšte biti svedok toga tipa, to ostavlja takođe određene, kako da kažem, engrame u mozgu i zapamti se na neki način. Mislim da to nisu sadržaji koji su primereni uzrastu mlađe dece. Mislim da bi trebalo to ograničiti na neke periode dana kada zapravo nisu deca prisutne ispred televizora. I svakako mislim da generalno gledano ti sadržaji nemaju šta da traže u dnevnom programu televizije. Zato preporučujemo gledaocima da ostanu uz našu televiziju i našu nedelju. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala na savjetima i vidimo se, nadam se, opet u našoj emisiji. Kaži. Prijatno. Prijatno. Dragi gledaoci, uživate u pesmi Olje Karleuš. Nikome ne položem račune, odmah sa vrata njih startujem pet, pa mi nude gradove i kule. Haljina kratka, ti tako slatka, nemoguće da si ovde sama. Kome si vjena, lepa i smerna, dođi i sedi sa nama. Znam dobro da si otrov, komra poput stanovina. Gasim te duplom votkom, jača si od sviše. Za topom ženska rož za veze kratke. Dok od mene nije prošlo, imuna sam ja na laži slatke. Po meni. I svi me mole za jednu šansu, džaba kad su obični kreteni. Kada bi dala use na tren, čuvao bi tajnu to do groba. Stojim pred tobom ko izgubljen, znaš i sama previše si dobra. Znam dobro da si otrov, komra poput stanovina. Gasim te.
zlato, pom ženska rož za veze kratke. Dok od mene nije prošlo, imuna sam ja na laži svake. Polovini emisije još uvek polemišemo dalje o televiziji Nekad i sada, a pored reality programa šta je još vrlo aktualno na televiziji, to su talent show programi. I ja moram evo sada iz vašeg ugla da vidim kako gledate na ove dečije show programa. Ajde, komentarisali smo ovaj da učestvuju i poznate ličnosti i stariji ljudi, ali sa vašeg stanovišta kako gledate na to što mala deca to do 14 godina, već od 3-4 pa do 14-15 godina, čini mi se da je to neka granica što prezentuju svoje talente, pevanje, glumu, igru pred milionima gledalaca, pre velikim reflektorima. Evo, svi ste na sceni i sigurna sam da vi iz prve ruke možete reći koliko je to zahtevno i koliko je teško, a onda kad bi se stavili u ulogu malog deteta, pa dobro, gde to je jeste, to? Izvini što sam te prekinula. Ovo jeste zahtevno, ali to je nešto što dete želi. Dete želi da pokaže svoj talent. Jel si sigurna, dakle, možda da pa nije ambicija ja roditelja? Ne znam, ne mogu da sudimo svima. Ovaj, ne znam, to znaju roditelji. Ali meni se čini da to dete zaista želi, da se dete tome raduje. I ovaj, tu je malo, ja mislim, nezahvalno biti u žiriju zato što moraš nekog da izbaciš, a oni toliko sa toliko te svoje ljubavi dolaze tamo. I onda me uvek rastuži činjenica da sad neko dete može da ne prođe. Ja bih sve pustila, zato što mislim da ni ne postoje netalentovana deca. Samo postoji način na koji ćeš ti pronaći koji je njihov talent. I to volim da pogledam. Slatki su mi, nekako ja decu stvarno obožavam. I ko ne voli? Stvarno, ja obožavam da gledam to, ali svako ima zamerki, pa i ja na koncepciju. Da. Žao i meni također, ali ja mislim da je to trebalo. A to sam pomno gledao, zato što mi interesuje, volim decu i gledam to. Mnogo kategorija u tome. Znači, do 6 godina, do 7 godina, do 9 godina, ovako, strpali svu decu i ukopeva već za kafanu dečko sa 15 godina, on ga stavlja sa devojčicom koja peva u 6 godina, pa se takmiče. Inače, to volim, evo ja sad i cenim. Ja sad idem, moram da kažem, već sutra, ponedeljak, idem u Niš, moj rodni grad, odakle sam došao, a ovde govorim da sam gastarbajter, vraćam se sad tamo, da radim veliki musical Cigani lete u nebo. I tu će mi pevat dvoje klinaca iz tih takmičenja. Jel da, tu ste ih prepoznali, jel da? Ima tih malih cigančica koje pevaju fantastično i filmu, ako se sjećate filma Cigani lete u nebo tamo. Naravno, ono, Nane Coha peva devojčica sa, ne znam, 10 godina, 9 godina. Tako će mi te klinke služiti i ti klinci. Ne znam sa klincima kasnije kako će biti, to znaju ovi muzičari, da će možda mutirati, pa posle da li će biti pevač ili ne. Ali sa klinkama je strahovito važno i njima verovatno važno, a i nama koji se time bavimo. Majkama verovatno prevažno. Kakva će karijera njihova biti kasnije, to će odlučiti i okolnosti. Ali je to program koji sam pomno pratio, da li na jednoj, da li na drugoj televiziji, da ih ne pominjemo.
i mislim da to ničeg lošeg nema za decu, ona će shvatiti kad malo odrastu da ili su za estradu ili nisu. Nisu deca uništena na taj način. Da, nisu. Ja stvarno mislim da je to baš lepo pružiti detetu šansu da se iskaže. Rado, da. Tamara, ti si mama male devojčice, da li bi ikad prijavila na takmičenje ako Moje mišljenje o tome je jako podeljeno. Mislim, sa jedne strane su u Hollywoodu, na primjer, većina poznatih pevača počeli kao deca. Christina Aguilera, Britney Spears, Justin Timberlake, oni su svi bili u Disneyu kao mali. Tako da, to je dobar, sa jedne strane, dobar način da oni pokažu svoj talent. Ja sam prva gledala Pinkove zvezdice. E sad, šta se meni tu ne dopada, ja polazim od svoje ćerke, da neko tu dečicu prepoznaje na ulici, jer ima raznih ljudi. Ja sam počela za svoju ćerku da se plašim i više, to mi svi pitaju, ne dam više da je iko slika, ne postujem njene slike po mrežama, zato ne mogu da zahvalim, da zabranim bakama, dekama i da to rade. Ali ja lično neću, zato što ne bih voljela da ona kada ode u parkić da prošeta sa svojom dadeljom ili sa mnom, da ja strahujem da neko neće nju da prepoznati. Da, prosto da, nema potrebe. Mislim da, eto, pa, barem malo da porastu, barem da znaju da se odbrane, da stanu iza sebe, da znaju da kažu ne. Mislim, šta dete od 6 godina zna, ono će poći za bilo kim komu ponudi čokoladicu. Mislim da sa te strane mora mnogo da se priča, da se radi sa decom. A sad da je lepo i zabavno, jeste. Da, pogotovo nama koji gledamo to. Nešo, baš stav o tome, se sećate možda i vaših prvih koraka u glumi i sada na ovoj, čini mi se onako... Da, drugačije je bilo vreme, bila je, što kaže, Desko, jedna televizija, 2 sata programa i kad kažeš bio si na televiziji, to znači si bio na televiziji. Svi su te gledali. A ne na kojoj televiziji. Gledanost je merena u milionima, znači 20 miliona te gledalo to veče. Sigurno. U Otpisani ili u Bošku Buh ili šta god. Ali to je bilo drugo vreme, ali kad su u pitanju ovi deči ti festivali, ja lično mislim da je to dvojaka stvar, zavisi kako se postavite prema tome. To može vrlo da pomogne detetu, da se otvori, da se takmiči na pravi način, to jest da ne bude uspaničen ako izgubi, da ne bira most sa kog će skočiti jer nije pobedio. Znači, ako postavite to na pravi način, to možda vam koristi. Ukoliko ne postavite to na pravi način, ukoliko imate roditelje koji ne postave svoje dete to na pravi način, vi ćete onda napraviti njemu veliki problem. Jer ima sigurno roditelja koji se ljute na svoju decu što oni nisu ušli u finale, što oni nisu ušli u polufinale i onda se svaljuje na decu neka krivica i neki teret koji oni nose posle kroz život. I njima je mnogo teško posle da se suoče sa bilo kojom vrstom nepobeđivanja ili neuspeha. I naravno to su onda budući reality igrači fantastični. Dakle, tu se stasa. Dakle, tu se stasa. Eto kadru. Znači, tu se pravi taj genetski. Ali ako se dobro postavite za to i ako detetu objasnite da je sve jedno da li ste sada pobedili ili ne, da ćete pobediti sutra i prekosutra, onda to vredi. Jer onda dete stiče tu varijantu takmičenja na pravi mogući način. Međutim, moram da priznam, svako od roditelja je malo više ambiciozan nego što bi trebalo i siguran sam da svi koji ne prođu u polufinale traže grešku u žiriju, u nameštenom, jer ovaj zna peru i pa se žive kao javio onom detetu, gotovo, to je to. Tako da to je jedno od zanimanja koje bih ja uvek odbio, da budem u žiriju takvog programa. Između ostalog, zbog toga što Iva, što kaže da je mnogo teško jer su na sva deca mnogo slatka. I siguran sam da su svi zaslužili. To je jedna stvar. A druga stvar je, zato što ne bih smio nikome da se javim. Jer kako se nekom... Eno, aha, e, javio smo, oni se znaju. Ovo je sve namješteno. Ovo je, ja ne znam što sam dovela dete, ovo je sve namješteno. Tako da, ako se dobro postavimo prema tome, možda bude korisno. A ako se postavimo loše u smislu guranja, ajmo, pritisak, šminkaj, sređuju devojčice, diademe, tijare i ono sve, i stilisti i ludila, e onda posle toga oni su spremni za zadrugu i za faru i vraćaju ka tome. Ne, ali mnogo je teško posle ispraviti to. Jeste. Evo da čujemo što muzičari imaju da kažu, apropo ove teme, talent showa i dece, Olja, oboje ste roditelji, ali... Ja bih sada gledala sa stanovišta roditelja. To je sa stanovišta od toga kako moje dete reaguje na te kanale na kojima se uopšte to emituje. Pavle je oduševljen zvezdicama, recimo. I on to zaista pomno prati. Mi u kući ne gledamo TV, kod nas je upaljen stalno neki dečiji kanal, Nickelodeon, to je za decu posle neke 6. godine, pre toga su Minimax i ostali. Tako da smo mi okrenuti baš kanalima koje on pušta, ali su zvezdice nešto što on obožava. To vrlo lepo izgleda. Tamo ima dosta slobodne dece koje apsolutno nemaju nikakvu zadršku kada je kamera u pitanju, niti publika. I to mi je vrlo lep format. I obrnut. Tako je, da.
To mi je vrlo lep format. Jedina stvar, pazi iskreno Iva, i ja kada sam bila klinka, postoje Kolibri, postoje Tobogan, koji smo svi gledali, pomno pratili. To ocenjivanje je jedina stvar sa kojom se ne bih složila samo zbog same dece, ali inače format kao format meni je mnogo zanimljiviji od bilo čega što se nudi na TV-u. Dobro. I Marko, ti da zaključiš ovo pitanje sada sa decom, da li je to stresno? Deca su super, nego to što Neša kaže, pitanje, imam iz okruženja primjer drugog, ono, najgori deo detinjstva kada Ćale je terao da svira harmoniku. To je bilo najgore u životu. Aha, ambicije roditelja. Da, ambicije roditelja mogu da upropaste to. Upropaste dete. Tako da, i tu imamo samo te dve varijante, da ta devojčica ili dečak, pogotovo devojčica, da li ona kad sluša neki radio ili gleda neki spot, stoji sa četkom za kosu i imitira mikrofon i peva i ti vidiš da ona uživa u tome i onda je prijaviš i eto, da je bude to kao igra, ne da mora da pobedi, onda je to super. A ako ti, što kažeš, lečiš neke komplekse, sad ćemo mi napraviti milione, ona će bude pevačica, počnu da ti ćeš pobediti, ti si najbolja, usađuješ nešto u svoje dete što možda nije realno i onda je oštetiš. Toga imaju u futbolu. U svemu, da, svude gde se takmičimo. I evo, za sam kraj ovog razgovora, prema što vas pitam za planove, šta je ono što biste vi volili da vidite više da ima na malim ekranima danas? Evo, da počnemo od Neše. Šta nedostaje televiziji najviše? Hvala mi dva sata sada da bi pričao. Eto, kad budemo jednoj emisiji imali samo to. Pa mislim, žao mi je nekih malih programa iz moje mladosti, žao mi je opstanaka, žao mi je svih tih stvari koje su se dešavale u moje vreme. Lično sam protiv te varijante da treba puštati samo na televiziji ono što je gledljivo, znači ne slažem se sa tom konstatacijom. Mislim da narod gleda ono što im se ponudi. A kada pričam narod, mislim na decu. Igrom slučaja sam ceo svoj život odredio deci i mislim samo na njih i mislim da su oni... Da baš nedostaje tih dečijih programa. Toga nema. Znači evo ja sam tipičan dokaz da imam u ovom trenutku bar 4 projekta za decu koji liče na zovimo, na metlo bez drške, na vagu za tačno merenje, na zoteku, na sve te neke stvari kojima smo mi imali kada smo imali onaj naš čuveni zimski program, pa čekaš taj film, pa to sve. Ja sam da te pitam. Danas nas, kada ja odem sa tim programima, sa tim predlozima, oni svi kažu današnja deca nisu takva, oni su sad brzi, oni sad svi moraju na... Ja lično mislim da... Ja se s tim ne slažem. Mislim da deca će gledati ono što im mi ponudimo. Ukoliko im mi ponudimo stalno samo kolače i tortu, naravno da neće jesti supu i naravno da neće jesti glavno jelo. Jer kada vide na stolu sve, onda će se sigurno uhvatiti prvo za kolač. A mi za kolač, mi prvo što sad radimo na televiziji, govorimo o vlasnicima televizije. Naravno, ja se ne bunim za privatne vlasnike, njih baš briga. Oni su privatne televizije, oni jure rejting. Ja govorim samo onima koji bi morali da nam vaspitavaju decu. U ovom slučaju naša velika televizija. Znači njihovo je pravo. Vi sad imate na primjer i neke vrlo zanimljive emisije, ali nisu na prvom programu. Jer na prvom mora da bude specijalno 49 puta vesti, 78 puta politika i 202 puta nešto što nas ne zanima. To je govorimo o deci. Sve dečije i lepe stvari baci na drugi ili na treći. To morate priznati velika razlika. Redko ko će da prebaci na drugi da bi detetu pustio neku lepu emisiju, a ima ih. Verujte mi da ih ima. Ali prosto nije im dobro mesto određeno. I sad, ako vi njima ponudite i glavno jelo i predjelo i nešto što bi bilo zdravo i kvalitetno, siguran sam da bi... Nije to pitanje što bi se preko noći desilo, ne bi. Ali sam siguran da bi promenili svest i shvatili bi da nam se vrati taj mali program, da nam se vrate te neke lepe emisije kada smo učili šta je dobro ili šta je loše. Ja sećam, ja sam više naučio o životu iz te vage za tačno merenje. Imao sam veliku sreću da igram sa Mijom Aleksićem, jer sam ja bio jedan od dvoje klinaca. Ali ja dok sam snimao to, ja sam učio šta je dobro, šta je loše. Jer oni tebi kroz glumu, kroz priču, a ne stoji jedan čovjek i kaže to ne valja, to ne valja, oni će to provuku kroz jedno uvo i čao. Ali ako im to odradite lepo, to onda je to fenomen. Metla bez drške, znači fenomenalna stvar. Mi to danas prosto... Branka Kockica, možemo nastaviti. Mi bežimo od toga. Zato što je stavljamo u fazonu, ne, to više, to je zastarela forma, to više deca današnja ne bi gledala. U čemu se razlikuju današnja deca? I oni će se obradovati da izađu da igraju futbol kao i neka deca. Ništa se tu nije promenilo. To što imaju mobilne, pa da, mi treba da se borimo, nemaju ništa protiv mobilnih, ja sam prvi za to. Ali ne da bude 24 sata. A kako ćemo se boriti? Ako ti njima ništa ne daš na televiziji ili ponudiš da mogu bez problema zadrugu od 10 ujutro da prate do 4 ujutro, onda on zaista nema šta da gleda. I sad ako na pijaci Bajlonijevoj dođeš i vidiš da nema ničega zdravog nego samo loše, logično ćeš jesti loše. I da ćeš se posle iznenaditi u 16. godini što ta ista deca sa kojom smo izgubili bitku
u mladosti, prave gluposti, probleme, voze na motorićima, pucaju i to sve. I onda kao, gde li smo zakazali? Zakazali smo u trećem osnovne, zakazali smo u prvom osnovne. I još ranije. I tu smo izgubili našu bitku. I onda je logično posle dobijemo posledice. Da mi pričamo o Rančićevim filmovima za decu. Tako je, tako je, ptice koje ne polete, poslednja trka. Znači, to su sve bile stvari na kojima ti sve naučiš. E toga danas više nema, niti ko želi to da pravi. Ne prave se emisije, dobro, predstava ima, to moramo se složiti. I to je isto, kako da kažem, odnos prema dečijim pozorištima je mnogo drugačiji nego prema velikim. Dobro, vode ih u pozorištima. I u novcu, i u svemu. Znači, govorimo o odnosu grada i republike. Znači, uvek se tretira dečije pozorište, to je jeftinije. Ne, upravo je to kao musical, znači, to treba da budu raskošni kostimi, raskošno sve i treba više uložiti u to. Vrlo je vizualno. Veliki će, tako je, veliki uveče kad dođe, oni će nešto i da zamisle. Pa će da kažu, aha, to je bila asocijacija. Dete to voli da vidi. I onda se dobije, na primjer, 5 puta manji iznosi za dečiju predstavu nego za večer. Tako da... Tako da kritika društva, ne znam da li će uroditi plodom, ali da. Da, svi se slažemo nešto sa tobom, naravno, ali dozvolit ćemo evo Ivi da kaže šta bi ti volila, dobro i radiš na televiziji, da vidiš više na malim ekranima danas. Ja bih volila da vidim, i mislim da bi to stvarno bila dobra ideja, sad ne znam koliko mogućnosti ima za to, ali da se više snima televizijskih drama, na primjer. Tako je. Zato što će prvo tako više ljudi dobiti mogućnost da nešto glumi, nećete čekati bioskopski film da ga dobijete, nego ćete dobiti neku televizijsku formu gde isto tako možete da pokažete kakav ste glumac. I ja sam, na primjer, kao devojčica strašno volela da gledam ponedeljkom u 9 uveče su bile one Nušićeve TV drame svaki večer i svakog ponedeljka u 9 uveče. Mislim da tako nešto, ne znam, može na primjer za početak da se obrati pažnja na lektiru, pa da se na takav način ekranizuje ono što u stvari deca uče u školi. A pored toga... Kad već neće da čitaju knjige? Ima to knjige. Ja mislim da deca vole da čitaju knjige. Stvarno mislim da vole. I mislim da na to treba nekako vratiti pažnju. To bi eto volela da se... Volila bih da više ima TV drama. Volim da ih gledam, volim u njima da glumim. Posebno volim u njima da glumim. I mi, Iva, volimo da te gledamo. Tako se to slažemo. To se mene tiče, ja sam rešio problem. Veoma sam zadovoljan onog trenutka kad je izmišljen daljinski upravljač i kad su izmišljeni provajderi koji emituju 150-200 kanala. Na taj način sam ja kao gledalac potpuno zadovoljan. Ova priča njih dvoje je iz pozicije produkcije, šta bi sve trebalo producirati. Ova moja je iz pozicije glumca, Desko, ja radim na tome da ti igraš u TV drami. Hvala ti mnogo, Zlatko. Ne mora, ne mora. Do groba sam. Ne mora. Ako je drama da te ubiju prvih 5 minuta, na primjer. Ja uđem u realit, izađem. To smo imali. Ali iz pozicije gledalca, ja sam potpuno zadovoljan, verujte mi, ne znam našta kukati, imate daljinski sad, zavisi da vam stoji ovde ili ovde. Desko, sve reprize. Pa sve reprize. Nisu sve reprize. I Animal Planet i Discovery. Nisu da history reprize, nisu... Jesu. Pa ono izvlačenje Desko Rakova, ne gledali svi, ko nikad ne gleda, krabe su izvučene milion puta. Dve godine non stop reprize. Svaka ima svoje ime. Ali ja volim da gledam stare filmove, na primjer nekakve reprize, stare volim da gledam. Ja bih zaista volela da sednem i svako večer, jedva čekam 8 sati, na primjer, da sa porodicom gledam seriju poput Srećnih ljudi, poput Porodičnog blaga, negde gde glume... A ti nije muka već od ove? Nije, nije, ljudi su željni toga. Ja sam željna da gledam seriju poput tih serija i da jedva čekam sutra 8 sati da ponovo gledam. Jeste, to je ono što okupi porodicu i mogu zajedno da gledam, da se ne stide onoga šta je na televiziji. Da, zaista, da se svi zajedno skupimo, i moj suprug, i beba, i bake, i deki, da svi gledamo i da budemo... Ali samo da vam nešto kažemo. Tako se to gleda. Tako se to gleda. Ja se sve gleda sam... Super, jedva čekam. Kada sam bila dete u vrtiću, evo sad imam 36 godina, i sećam se da... Koliko? Strahotno. I sećam se da... Snimala se, tada je bilo do besvesti popularno, naravno, Branko Kockica, to smo svi pratili, i u tome i dan danas svi uživaju, ko ima mogućnost bilo kako da pogleda. I sećam se da sam ja te nedelje, kada je moja grupa, to jest kada je moj vrtić Leptirica Dorćela išao, to jest snimao emisiju, da sam ja bila bolesna. Ja to nisam mogla da preželim nikada, ni dan danas, zato što eto, bar bih imala neki deo tadašnjeg vremena ekranizovano. E, to je pod broj 1. Ali sada, evo, kao roditelj, vi na početku godine, koliko je naše vreme izopačeno, vi sada na početku godine dajete, ko je tada tražio saglasnost da Branko Kockica dođe i da snimi emisiju? Pa to je bila čast svakom roditelja da mu u takvom formatu učestvuje dete.
ti danas potpisuješ da si ti saglasan sa tim da možda u nekom trenutku slika tvoga deteta osvane u na nekom školskom portalu. To je evropski zakon. Ne, slažem se. Mi smo prihvatili mnogo stranih stvari koje su poprilično, mislim, bez ikakvog smisla. I, za naše podneblje. Tako je, za naše podneblje. Tako da nije ni čudo onda što nam fale, što nam fali jedan opstanak, što nam fali jedan tobogan, što nam fali jedan Branko Kockica i sve ostalo. Ali mislim da smo se sa tim pomirili da plivamo ovdje. Da, plivamo tako, ali drugog izbora nemamo. Evo, Marko, tvoj odgovor na pitanje. Ja stalno sam volio da gledam taj školski program, pamtim i muziku, ono pam pa ram pa. Nešto nas inspirisao ovdje, vratili smo se u detinjstvo. Kad udara najveliki televizor, mali, ja odvinem. Znači ono kad ga čušne, ajmo. Jola, da te pitam pa uvijek. Da se pitam. Da. Ma šoko. Šta treba ti kažem? Jest. Šta ti fali na televiziji danas? Prva stvar. Fali mi taj naučni i kulturni program. Veći program. Ja moram nešto da dodam. Imali smo sve to nekako. Moram samo nešto da dodam. Znate, ja mislim da to nema veze samo sa televizijom, nego ja mislim da malo ljudi kada razmišljaju o nekim prošlim vremenima, to je žal za nekom mladošću, za nečim tako. To više ima veze sa tim. Nije veze. Mislim da jeste. Ima svega, verovatno. Jeste, šta smo mi tad radili? Pogledam taj program. Prvi, drugi, kad su uveli treći kanal, to je bilo... 43. već je bilo ludilo što da gledam. Wow, spotovi kao. Se borio sa nečima. Potrošio sam bateriju. E, Tamara, ne znam čemu pričate mlađe generacije ovde, taj treći kanal, mislim da sam njeni rodila. Ovo kad krene nešto na drugom, pa ti prepeli na prvom kanalu, čošku ekrana, kao pobaci na drugi. Znaš sam bila mala. Da vidiš šta je to važno počelo. Da li imaš ekran sa 8 ekrana? Da li si imao pola kile, znači, oružje bio. I samo 9 kanala, oni prvi. Na kabel je bio. Inače, kažu da je dokazano da se najviše prate kanali koji su do broja 9. Znači, samo što možete da pri... Tako da ovo 148, to ogreve redko koji 120. Pri kraju emisije. Za ovaj deo razgovora ostalo mi još toliko vremena da vam kažete vaše planove. Evo, nešto možemo početi od vas. Jel imate nešto možete bi podelili sa nama? Pa ja bih volio da idem u penziju, ali moji u pozorištu mi ne daju. Da vam 12-13 godina. Zato što sam rano krenuo, evo već 41 godinu kako sam snimio prvu emisiju, znači davne 76. I sad sam se malo već, ono što bi se rekli, umorio, ali radim puno parom, valjda što više pričaš da bi volio u penziju, to te nešto više saleću. Radim u pozorištu Boško Buha jednu lepu predstavu, Florentinski šešir, režije Darije Mihajlović, glavne uloge Goran Jeftić i Dejan Lutkić, mnogo naših glumaca iz pozorišta Boško Buha, spremamo se, Milan Karadžić 13. oktobra izlazi se još jednom lepom predstavom Pošteni provalnik, mi izlazimo krajem novembra, školica ide svoj život, nova deca, stalno misliš da si mlad, a oni u stvari mnogo veliki, sad imaju 35 godina, imamo sigurno 5-6 beba od tih prve generacije. Tako da, generalno stalno misliš da stoji sve, a ništa ne stoji. Stepe radi. Radi se. Iva, tebe za početak sigurno očekuje nova televizijska sezona, je li tako? Da, počinjemo novu televizijsku sezonu i ja ću raditi jednu divnu novu emisiju Sedmi dan sa Vojom Nedeljkovićem, Nedeljno popodne. To je novo. I snimam seriju sa Radošem Bajićem. Igram u novoj seriji Radoša Bajića. To me jako raduje. I eto, rekla sam malo pre, nedavno me pozvao i Rade Vukotić da igram u predstavi Cimeri. I eto, ova treća knjiga Živi svoj život. Rado ćemo da te gledamo na svim medijima. Desko, pričamo o Ciganima. Dobro, Cigani su dvomesečni rad, tamo reći, na predstavu drugi musical u istoriji pozorište. Prvi je Violinista na krovu, koji je već 5 godina ide neprekidno sa punom salom. I sa ogromnim brojem glumaca, što je za Niš veoma veliki uspeh. A inače, 13. oktobra je u mom pozorištu, oktobra je u mom pozorištu na Terazijama 99. Grk Zorba. Znači, novembra će biti 100. a ovaj 99. kao predpremijera. Pozivam ljude koji sam posle mora, posle letovanja u Grčkoj, još uvijek nose tu muziku, dođu na pravu grčku muziku i pravi grčki tekst koji je pisao Kazantzakis, na čijem sam grobu bio sada dok sam letovao na Kritu. Otišao sam do Iragliona da posjetim grob i slikao se na njemu, tako da sada već imam zaokruženo sve, jer sam bio u Skoplju na grobu Grka Zorbe, baš pravo Grka Zorbe, sahranjeni u Skoplju na nekom starom groblju. Slikao se tu, slikao se pored velikog, najvećeg njihovog pisca koji za dva glasa izgubio Nobelovu nagradu, ne znam, mislim da ga je neko od ovih prestigo.
Nikis Kazantzakis je sahranjen na jednom uzvišenju na tvrđavi u Iraklionu i on se tamo jako ceni, čak se aerodrom zove Kazantzakis. Ja sam bio da učinim taj plezir, jedan od najvećih pisaca našeg Balkana. Pa je tako 13. znači u pozdrištu... Na miru da odigrate 99. i posle 100. Stota kao jubilej, ona će biti najavljena. Zaista, to je veliki uspeh za glumca i sigurno sam da pričate sa velikim ponosem i zadovoljstvom. Grka Zorbe za Beograd, koliko god da je veliki, je veliki broj. Da, zaista impresivno. Tamara, ne znam koliko su gledalci upućeni, ali ovi koji su na internetu vrlo dobro znaju da ti imaš svoj, jel tako, internet blog, Looks2Go, jel da, tako? Da, da, da. Si i dalje aktivna na tom? Da, ja moram da kažem da sam se vratila ovaj poslu od kad sam se porodila, već je prošlo. Ovaj. Godinu dana da, i malo da, više, da? Da, da, da. Ovaj, uskoro snimam reklamu u Grčkoj, to je sljedeće nedelje. Sjajno. Znači, sa te strane sam se vratila, sa druge strane svi znaju za taj online magazin i koliko je postao popularan, tako da imam modnu liniju koja će se prodavati, uskoro stalno je najavljujem, ali ovaj, stvari su konačno gotove, tako da će biti vrlo uskoro. Brzo. Onda sam otvorila jedan restoran, mnogo lepo, u centru grada, sa svojim prijateljima. Na Doršilo, tako? Tako je, sveža riba nam stiže svaki dan, tako da svako može da ga posjeti. Sad poživa, po slobodnom gledalcu da sprate. Da, da, tako da svašta nešto radim. I... Sjajno. Čim bude nova kolekcija, moraš doći kod nas, pošto imamo ovdje jedan modni segment da nam predstaviš i da pogledamo slike. Sigurno sam da će svi gledoci i naravno gledateljke više i obradovati. Što ne nosi tone papuče sad moderne, ja sam to vidio i pre nerezio. Pa ko? Pa ovo... Ne, to nije ta papuče, one su ovolike. Ovo je nešto između one. Ja me sad to gledao po grečku, pa sam u redu. Ali meni se to jako je to. Pa ste vi normalne žene, bre. Ono krosno je. Ko da izašla iz kupatila, pa da prođe ulicom. Tamara ima varijaciju na sve. Ne, desku se, tvoje dvodnevna kombinacija čini kao... Ide uz papuče, jel? Jo, hvala vam, desku. Definitivno pravo. Ma ne, toliko je sve izmišljeno u modi, toliko se sve vratilo i snosilo da više nema ništa. Ne znam ko je ikada u istoriji nosio tolike papuče, da se to vratilo sad. Jer moja majka nosila te papuče. Ovo sam nešto ima. Ovo, samo možda žena Ćurčija neki. Igramo se modom, desku, eto tako bude. Da, evo, Olje, planovi, možda li imaš nešto da najaviš svojim gledalcima? Ja upravo završavam jedan singl, tako da tome sam se okrenula, ekranizaciji toga. Obavezna ide ekranizacija, jel? U današnje vreme to je definitivno obavezno. Vizualni moment i tako bitno. Tako je, tako. Ako, s obzirom da više ne izdajem albume, to je onako sve ređe i ređe. Neisplativo, da. Ja ću da izdam. Svaka čast. Nemaš mogućnosti da ga ispromovišeš na pravi način, a platio si, a ne može da izađe svaka pesma onako kako bi ti hteo, onda bolje se fokusirati na jednu ili dve, da, znači ili maxi single ili ovo, onda da uradiš kako treba. Jedva čekamo novu pesmu, nadam se da ćeš doći i ovdje kod nas premijer da je otpevaš. Marko, album? Da, imam tih par singlova koji su izlazili od albuma do albuma. I zaokružit ćeš tu priču timu. I jedno od 8 do 10 pesama nakupila se. Nakupila se. To sam ja rekao, je pitao koliko ima godina, rekao je nakupila se. Tako da album, 2-3 spota vidjet ću, možda i ne znam šta ću. Uradim to, izbacim sve, onda mora se slikam za album. Nove fotke mora da radim. Malo miran. Ili da razmišljam stavim ove stare da sam malo mlađi. Ili Photoshop će odraditi. Ja sam generacija kad su ploče izlazili. Sad mi strašno žao i kad mi izašao taj album, sad i ja pričam malo, koliko imam tih u to vreme CD-a. Ja tražio ploču za me. Ajde, napravit ćemo ti 2-3 komada za tebe i gotovo. Živi se. Meni je bilo strašno važno kad dobijem ploču, pa se slikaš njom. Sad ti je dao disk, sad više ni disk. Ja kad sam počeo, bilo su i kaseta. USB ti dao. Kaseta i disk. Sad više fotografije i ne treba. Koji je album u USB-u, pa to ne. Ovo je bilo ploča, bilo drago. Imaš sa čim da se slikaš. Ja, seta za starim vremenima. Hvala vam, dragi gosti, na učešću u emisiji Naša nedelja. Bili ste divni i inspirativni. Nadam se da su i naši gledalci uživali kraj malih ekrana. Želim vam puno uspeha u daljem radu i da se vidimo opet u našoj emisiji. Hvala. Prijetno.
da, recepcija, to je soba 101. Vidite mi devojka koja je izašla, da bi imate toliko koja stigla. Kao sveti grao, sam te tražio, ne bi li se kraj tebe skrasio. Sada kad si tu, lepa ko u snu, o tebi mi pričaju. Da si loša, govore mi da si loša, da si mnogo toga prošla i da te u svakom kraju svi momci znaju. Loša, govore mi da si loša, da si mnogo toga prošla i da te u svakom kraju svi momci znaju. Došli smo do dela emisije koji se zove Kutak za ženski trenutak i jedva čekam da predstavim današnje goste. Nataša iz Diva Laser centra, naš stari i dragi gost. Nataša, dobar dan i dobrodošli i ovog Hvala puta. I naš scout i čuveni stilista Filip Maksimović. Dobar dan Filipe i tebi, dobrodošao. Dobar dan, presatka Iva, kako se to kaže, s obzirom da smo mi kolege tolike godine i mnogo mi je drago da sam kod tebe u emisiji, si ti jedno izuzetno drago i divno biće i jedan izuzetan model koji je ostavio veliki trag u srpskoj, a da kažem i u svetskoj modi. Hvala Filipe na ovako lepim rečima. Ne, to mislim da je dela, ne sam da reklamiram čuvene brendove za koje si radila, samo ću reći Silver Lady, to je dovoljno. Mislim, to je jedna od najpoznatijih kampanja svih vremena. Hvala što si posjetio i mene, ja i gledalce na ovo sve, mi zato što se vrlo dobro znamo, ja želim da dovedem ovde goste koji te kako znaju, koji su stručnjaci iz oblasti kojima pričamo, a pričamo danas o modi i kako da ulepšamo devojke, zato ste oboje tu danas sa nama. I Filipe, za početak sa tebe, pošto si modni kritičar, mi smo se nedavno sreli na reviji Verice Rakočević i prenesi nam tvoje utiske. Šta reći, Verica Rakočević je jedan od najboljih kreatora ikada svih vremena i prosto jedna žena koja je uvek puna energije, sve radi drugačije, živi drugačije, što se kaže živi realno, a živi drugačije, prosto to je Verica. Kolekcija je naravno fantastična, 40 manekenki, jedan onako izuzetan casting, izuzetno fitovanje garderobe, znači prosto svakoj, pošto to Verica naravno sve radi sama, svakoj devojci je našla model koji odgovara na koju jedan
jedan divan utisak, jedno divno subotne popodne, poslednji tako topao dan. Jeste, poslužilo je vreme. Pred kraj leta, da, i divna publika. Mislim, konzumenti koji će na kraju da nose. Koji su uživali tu. Ne samo koji su sedeli, nego je Verica i svojom muzikom privukla i goste, odnosno ljudi koji su šetali Knez Mihajlovi da pogledaju šta upravo, se tu dešava. Upravo, pa da, ona već posljednje, ja mislim da je ovo treći ili četvrti put pravi u Uskočkoj ulici, ispred samog njenog butika, prosto na ulici, ovaj reviju. I što se kaže da naši dragi sugrađani i uopšte svi drugi dragi ljudi koji su u našem gradu i turisti i svi naši, da kažem, dragi naš narod prosto može da vidi slobodno da pogleda šta jedan od naših kreatora nudi. Ide nam nekako jesen i reci mi, sigurno pratiš najnovije trendove, evo septembar je, Fashion Week je u toku, zbog kog modnog komada se najviše raduješ jeseni? Pa znaš šta, ja sam sve što sam stariji shvatio da me leto, pošto sam letnje dete, rođen sam u julu, prosto leto je moje godišnje doba, ali zimi moram da kažem da se najviše radujem ogromnim džemperima, nebitno zato što su oni sada trend. Taj trend je u mojoj glavi od uvek, sirogojno džempere obožavam, pogotovo one koje je nekada izrađivala čuvena kreatorka Mirjana Marić i uopšte to je nešto što obožavam, znači ono što mi je top, top, top. I nešto što je takođe, što mi se sviđa, to su velike jakne, sve oversize. Mislim, danas sam se, da kažem, malo trendy obukao za tvoju emisiju. Čime si bio inspirisan, osno kom? Pa Gucci-em, pošto je upravo završen New York Fashion Week, pa završen londonski, trenutno traje milanski. Alessandro Michele, kreativni direktor kompanije Gucci, koja je vlasništvo opet velike kompanije Kering, čuvenog Pinoa i njegove žene Selme Hayek, čuvene Hollywood glumice. Prosto Gucci je, ovo je jedan street brand koji mogu svi da priušte sebi, ali Gucci je potpuno dao jednu modu vremena u kome se nalazimo, a to je da može sve sa svime. Znači, ono kad neko pita, ali to sve je moderno. I ovo kako je tvoja draga gošća danas obučena i kako si, bukvalno može, kako sam ja, sve može, štokičaste, sve može. Rekao si da si oduševljen poslednom vremenu, baš zbog toga što svega ima. Zato što je miks svega, apsolutno. Isto tako sam oduševljen revijom Michael Korsa sa New Yorkskog Fashion Weeka. Ta prezentacija mi je bila najtop, zato što je napravio scenografiju. Uopšte, cela kuća Michael Korsa je napravila prezentaciju kao da su na plaži. I uopšte, taj popularni dezen kod nas poznati kao batik, u stvari, to je tie-dye, što se kaže, varikinira. Stvari koje su se nosile 70-ih godina, to je, da kažem, bila okosnica kolekcije. I moram da kažem, jedan od najpopularnijih brendova koji dolazi iz Londona, to je Barberi. Oni su uzeli gostujućeg dizajnera, Gošu Rupčinskog, kreatora iz Ukrajine, koji je sa svojim kolegom Denom Vasalijom, koji radi za Vetman, što je od francuske reči garderoba, i radi za Balenciagu, već evo posljednje tri sezone. Oni su prosto pomerili modne standarde, u stvari čak nisu ništa oni dali novo, oni su samo osvestili narod u kom momentu se nalazimo. Znači, ovaj oversize Dux je inspiracija Vetman, znači te kompanije prosto, ali može se nađe i kod Gucci i kod svih drugih kuća, a ono što je najbitnije je da svi dragi gledalci mogu to da nađu u high street brendovima i u bilo kojim brendovima koji su nam, što se kaže, dostupni. Jer ja ne volim, ja sam modni filozof, volim da filozofiram u modi, ali prošlo je vreme kada bi ja sada dao novac za određeni odevni predmet tipa torba, bio sam lud za torbama, ili naočare. To je vreme prošlo. Obožavam da kupim naočare 1000 dinara. Te su mi najomiljeni. I u trendu su i moderne ste. Uvek i možeš da kupiš više pari, znači prosto da odveš, jer logično je da ja kao neko, pošto ne volim kada me neko pita financije i tako dalje, ljudi koji rade u modi, hteli mi to ili ne, ja bi stalno išao u jednim farmakama, u jednom Duxu. To je nemoguće. Prosto to jednostavno naš posao, nas tera, ti kao voditelj i kao novinar i uopšte neko kao, da kažem, televizijsko lice, prosto te posao tera i primorava da si svake emisije, u emisiji imaš drugačiju frizuru, da si drugačije obučena i prosto
Jednostavno to je ta priča. Da. Govorili smo o ovim vrhunskim brendovima, a pomenula bi i ovaj street style koji prati sve nedelje mode i u Njujorku i u Parizu i u Milanu. I sve trend centarke se trude da imaju što originalnije i upečatljivije modele. Da li si pogledao možda i to i šta misliš da će naše devojke preneti i možda poneti na našim ulicama? Naravno da sam pogledao, pa evo, juče, na primjer, na Gucciju je jako puno publike došlo u Gucijevim stvarima i, pošto su naravno to većinom svi ljudi iz modnog sveta, a opet s druge strane su svi došli u inspiracijama Gucija. Mm-hmm. Naprimjer, Ana Delo Russo, ako je to, prosto nisam ni gledao, posle možda će neko da me kritipa kada kaže pa nisi se dobro informisao, ja to gledam samo ono što se kaže kritičkim okom, ne da idem na internet pa da, nego prosto to toliko već uđe u tebe da jednostavno to ono što se kaže moraš da znaš. Ja bih rekao da je ona imala Yves Saint Laurentovu haljinu, Antoni Vaccarello, kreator koji radi za kuću Yves Saint Laurent, na Gucciju. Znači, to je isto jako bitno da kažemo da ne moraju ljudi iz mode ili obična publika koja dolazi na revije svetske određene kuće da bude obučena upravo u njihove modele. Ono što je street style, nešto što je, eto, pošto sam danas eto uzeo da, kažem, inspiracija Gucija, nešto što je mega, mega, mega popularno, to su naravno papuče sa krznom, gde se ono vode bukvalno modne bitke. Da li su one in, da li su out, da li Rihanna koja je napravila za Fenty, one čuvene za plažu kao Adidas, pa sa krznom, da li su te sa otvorenim prstima bolje varijante ili nisu, ili one Prince Town koje je napravio Gucci sa onom jambolijom, onda kad pitaju ljudi, pa ima razlike, nema nikakve razlike, ja sam vidio i kopije i prave, potpuno su identične jer je i kod pravih jambolija, znači nije pravo krzno. A ono što su, pošto je toliko trendova, naravno modni konzumenti, uopšte svi ovaj dragi gledalci zaborave, prvi ko je počeo, to je počela Phoebe Philo sa Celine. Pre 4 godine su izbacili čuvene pata cipele, kao iz Patkog grada, od čuvene pate žene od Baje Patka, od Nerca, i onda su oni krenuli s papučama, krenuli sa galanterijom. Ono što je jako bitno, bitno je ko je vlasnik kuće. Pinot i Arnault su dva najbogatija čoveka u svetu mode, uključujući naravno Amancia Ortegu, vlasnika Zare, i prosto oni serviraju trend. Na vama je šta ćete da prihvatite. Ono što si me pitala, neću ostati dužan za odgovor, modne blogerke, ljudi iz mode i svi ostali koje, kako se to kaže, spotuju fotografi kao vrsta paparaca. To su modni paparaci koji se bave samo street stylom i koji možemo naći na svim blogovima, na svim vlogovima, znači video blogovima, na svim Instagram profilima, Facebooku. To je upravo kao što bi, kad smo bili mali, pokažeš da znaš što obogan je vaš, modni. Znači, to je bukvalno dato svakom čoveku da se vidi koliko je njegova kreativnost popularna. Je li to dobro po tebi, jel? Po meni da. Izuzetno. Ono što znam da će naše devojke sigurno prihvatiti, što je trend koji se proteže već par godina nazad, to su čizme Pretty Woman, čuvene koje je nosila Julia Roberts u filmu. Preko samo, kolena, jel tako? Jeste, u Pretty Woman, samo što kod nas, naravno, malo devojke to nose na jedan malo vulgaran način, zato što uz te čizme, koje sad su najpopularnije, Balenciaga i Vetman, pošto je isti kreator, to su one u fluorescentno ljubičastoj, fluorescentno ciklama i tako dalje, da, ali se uz to nose ili helanke, ili neki overall, onog što se kaže catsuit, ili neka dobra haljina koja nije toliko mini, a naše devojke obavezno nose mini suknju, pripijene haljine, gore nešto potpuno kontra ističe tome. Ističe se ta seksualnost, jel da? I onda tu dolazimo do modnih greški. To uopšte ne treba. Naprimjer, svetske blogerke i uopšte sve pripadnice ženskog pola će te čizme, naprimjer kraću varijantu kože su pricace, obući upravo ovako sa jednim asimetričnim sečenim farmerkama, koje također opet dolazi iz iste kuće, jer najbolje u stvari kombinovati trend od te kuće ili u inspiraciji istog. Zato što je dosta specifično, na primjer, kombinovati Barberi stvari sa nekim drugim stvarima, jer onda prosto dolazi do jednog ono, remiks. Da, ali ono što ću da kažem, samo svi koji hoće da prate trend, neka pogledaju posljednju prezentaciju Barberija, tartan, čuveni dezen sa kiltova i sa uopšte svih stvari poznatih iz škotskih karo, kako bi se kod nas to reklo,
je Goša Lupčinski stavio kao gostujući dizajner, jer Christopher Bailey je rekao, ajde da vidimo posle 10 godina mog rada, da vidimo nekog novog. I eto, on je napravio, znači hoću da kažem, sve to imaju svi u ormanima od baka. Od samo trebamo izvući, jel tako? I to sve prilagoditi. Šta se tebi sviđa od ovoga što je Filip pretložio? Ove papuče sa krznom, da ili ne, kako za tebe? Da ne? Pa sviđa mi se, naravno, sve to zavisi malo i od načina života. Postoji neki dres kog u zavisnosti posao čime se obavljate, bavite, ono što smo s početka priče, postoji prosto tako da. Inače, ovako slobodno vreme, naravno, volim da pratim modu, ali opet pokušam da nekako sve to prilagodim svom sebi, stilu tako? I svom karakteru. Ja mislim da mora da se nekako to uklopi, da ono što nosite na sebi, da mora da ima veze i ono što nosite u sebi kao ličnost, da bi to nekako bilo kompletno. Jeste. Nataša, tu si da pričaš, Filip mi je pričao o garderobi i kako na taj način treba se negujemo, a ti si tu da nam pričaš šta iz Laser centra je zanimljivo sada, ovih dana. Nekako svi se plašimo tih masnih naslaga i tog stomačića i ove sa strane. Kako Diva Laser centar može da nam pomogne u tom? Pa jeste, mi smo uvek zaista inovatorni. Ja Divu kao osnivač sam već 27 godina, tako da je to dug period i uvek sam se trudila i mi, čitav tim, naravno, i lekara, fizioterapeuta, čitavog tima koji radi zajedno u Diva Laser centru i Diva Medical dermatološkoj ordinaciji. Znači, sad se nalazimo, menjali smo tu i tamo lokacije, sad se nalazimo u Prote Mate broj 9 na Slavi. Nadam se da je to neka definitivna lokacija. Mnogo je lep, veliki prostor i eto, pozivam naše gledalce zaista da ako nisu svratili u Prote Mate 9, u Diva Laser centar i ordinaciju da svrate. Znači, pored svih dermatoloških usluga, lasera dermatoloških, po čemu smo zaista poznati, naravno, postoji ta novina, to je laser lipo koji se kombinuje sa ultrazvučnom lipolizom. Ultrazvučnu smo lipolizu možda pominjali, to je niskofrekventni ultrazvuk koji se stavlja na depoje masnih naslaga, tamo da je selektivno, recimo stomak obično ili bokovi kod žena, a i kod muškaraca naravno, neka mesta te sitne korekcije pravi na mestima koje ne možemo tek tako ishranom ni vežbama da doteramo, da tako kažem, tako da tu pomaže, znači, ultrazvuk niskofrekventni koji vrši dreniranje i ubrzava cirkulaciju krvi, limfi, na taj način nam pomaže. Da bismo poboljšali efekat ultrazvuka, sad postoje laser koji se zove laser lipo, laserska lipoliza 4, to jest 5D, sad to terminologija vjerojatno za široku publiku nije toliko bitna, ali ono što je bitno da je taj laser zaista fantastičan, da se laserska lipoliza radi samo jednom mesečno, 2-3 puta i za to vreme, ukoliko naravno slušate lekara u smislu da potpuno ne matirate program u smislu, mislim, ishrane, načina eventualno nekog blagog sporta i rekreacije, možemo izgubiti sigurno 1 do 2 konfekcijska broja. Tako da je to relativno to je sjajno, novo što mene smo. Mene si već zaintrigirala s ovom. Ne, pa dobro, ti si vrlo zgodna i lepa žena, tako da nisam sigurna da tebi treba, ali svakako nije loše imati tu informaciju, jer kažem, nekad mršamo, ali nekako zbog same građe, arhitekture, to jest konstitucije tela, ne možemo da izgubimo tamo gde nam najviše smeta i onda na tim mestima imamo može pomoć, da nam pomogne laserska lipoliza. Da, apsolutno. Hvala vam puno na gostovanju emisije Naša nedelja. Nadam se da i našim gledalcima da su značili vaši saveti i zakazujemo novo druženje za neku drugu emisiju. Pa u neku drugu emisiju, a do tada mogu da posto se mene tiče pozvate sajt naš, pošto nismo imali mnogo nešto vremena, ali svakako divalasercentar.com i divadermatologija.rs, to su naši sajtovi i kažem da se eventualno javi u Prote Mate broj 9 i mi uvek, vaši gledalci uvek i dobiju neki popust ili nešto. Lepo, hvala na tome, sigurno ću da ti gledalci biti zadovoljni. Hvala vam još jedno. Hvala. Hvala vam što ste i ove nedelje bili uz emisiju Naša nedelja. Novo druženje zakazujemo tačno za 7 dana, a vi nas gledajte i u repriznim terminima. Doviđenje!